I posle toga i u sada bliskoj budućnosti kakve su sve prevare tokom tih glasanja u Americi, se non stop kradu izbori. Gubitak Trumpove vlasti je čista izborna krađa, sada imate opet krađu za njihov senat koja se desila da bi se napravila ravnoteža između republikanaca koji su osvojili kongres u velikoj većini senata koji će da se jednim deputatom više pokloni demokratama. Dakle, izborne procedure se pljačkaju na jedan najbesprizorniji način. Nas trojica smo to doživeli u ovoj predizbornoj kampanji za prethodne izbore, gde jednostavno notari nisu hteli da nam izlaze na teren, da nam overavaju potpise. Nas dvojica, Miladin i ja, smo očekivali da će Bane to sam da sredi, on ima udruženje sa 214.000 članova, ali vidite kako je to na terenu teško. Ne dođe vam overivač iz opštine, ne dođe vam notar, svi su potrčali da overavaju 150.000 potpisa za aktuelnog predsednika. U stvari to im je bio izgovor, jer imaju kao navodno takvu direktivu, a suština je bila da nama ne bi overavali. Prema mojim nekim saznanjima, mi smo uspeli za jedan kratak period od svega nekoliko dana da prikupimo u Beogradu 2700 potpisa i u Srbiji 4800. Dakle, nije to toliko puno falilo, to bi za sledećih 5-6 dana bilo završeno, ali vam objašnjavam kakvi su sve pritisci na neke koji imaju ovakve ideje o duhovnom i biološkom očuvanju srpskog naroda. Međutim, mi od tih ideja nećemo odustati, pa šta nam Bog da. Eto, ja toliko za večeras.